Aj Bog teo, snima se. Nema veze, sa komuno, ide, ajde Marca. Ajde! Niste mi normalni, ja, čas. Ajde Marca! Nemoj prskaš, nemoj prskaš! Jo, popucaš će mi dobra. Zima! Jo. Zima! Znaš ti šta sam obrisa? Nemam ništa, suš se. Ajde, sunce, udri. Ponovo u vodu, ajde. Gdje sad nosiš prsten, nešću? Sad nosiš prsten. Ja Isusa ti, ja nisam. Ovo ide na YouTube. Ovo ide na YouTube. Poslaćeš mi to. Kaki se, ovo šalje ministarstvu unutarnjih poslova. To ide na YouTube. Ajmo se grijat. Da ljudi misle ste pederi. Ja tek sad počeo snimati. Dobro, slički mat.